Šok terapija u vidu udara na evropske baze odakle se oružje isporučuje Ukrajini pomoći će da se izbegnu ozbiljni gubici i izbijanje nuklearnog rata, tako kaže vojni ekspert, bivši oficir američke vojske Stanislav Krapivnik. Prema njegovim rečima, Ukrajinci će u bliskoj budućnosti početi da udaraju duboko u Rusiju, a ako ne bude adekvatnog odgovora, pre ili kasnije će nuklearno oružje biti prebačeno u Ukrajinu. Ako želimo da sprečimo nuklearni rat, onda moramo preduzeti veoma radikalan korak, rekao je Krapivnik. Evropljani treba da budu šokirani jer su svi zaspali. Savremeni prosečni Evropljanin je slabo obrazovan, malo zna, malo razume. Treba ih šokirati da bi se potpuno vratili svesti. Krapivnik je podsjetio da su mnoge zemlje NATO-a već dale dozvolu za ispaljivanje zapadnog oružja duboko u rusku teritoriju. Kada će biti zadat prvi udarac, pitanje je vremena. Ekspert je uveren da će američke taktičke balističke rakete ATACMS biti korišćene za napad na ruske civilne ciljeve. Domet ovih projektila je toliki da mogu da stignu do regiona Moskve. Istovremeno, odgovarati Ukrajincima je, smatra ekspert, besmisleno. Srazmeran odgovor, po njegovom mišljenju, trebalo bi da budu naši udari na britanske i američke izviđačke avione koji patroliraju Crnim morem. Osim toga, tvrdi ekspert, čim se rakete ATACMS pojave iznad naše teritorije, treba da počnemo da uništavamo hipersoničnim raketama one NATO baze iz kojih su prebačene u Ukrajinu. Da, to će biti Poljska, kaže ekspert. I treba da udarite da ništa ne ostane od ove baze, a ako ovo ne uspe i oni dalje eskaliraju, onda je potrebna šok terapija, a ovo je Lavov. Jedna bojeva glava od 10 megatona i cela Evropa će gledati šta se dešava sa njihovim gradovima. Amerikanci, Britanci i Francuzi to moraju jasno da vide, zato što će preneti nuklearno oružje Ukrajincima. Ne brini, stići ćemo tamo i to brže nego što mislite, a Ukrajinci će na našu teritoriju udariti nuklearnim oružjem. Koga ćemo onda udariti? Ukrajince. Ako se Ukrajinci usude da upotrebe taktičko nuklearno oružje na našoj teritoriji, potrebno je udariti one zemlje koje imaju nuklearno oružje i njihove baze za skladištenje. Pored SAD-a, Francuske i Velike Britanije, spisak ciljeva dopuniće Nemačka i Italija.